nekoliko trenutaka počeće svečano otvaranje trećeg Futures turnira, jedne velike manifestacije koja na svoj način podiže Piroćance na noge. Jovica Jovanović je direktor ovog turnira. Ono što je prvi utisak, to je da je sve ovde u skladu sa onim što traži Svetska teniska organizacija i da je Pirot, zahvaljujući tom profesionalnom odnosu i dobroj organizaciji, dobio i treći turnir. Međutim, do ovoga je trebalo doći. Dobro večer. Dobro večer. Sigurno je trebalo dosta posla da bi se sve ovo uradilo. Pa kako da ne? Mi već, dakle, mesec dana smo 10-12 sati na terenima, pripremamo terene da bi moglo da se krene u organizaciju samog takmičenja. Dosta ljudi uključeno u tehničku organizaciju, lokalna samouprava i ovoga puta prepoznala, dakle, napravila još jedan iskorak ili potvrdu svog načina razmišljanja, što je jako bitno. Jeste, to tu bez sumnje da nije lokalne samouprave i ove garniture, ljudi koji razumeju sport, pre svih gospodin Vladan Vasić, ne bi bilo ni ovog turnira, to je sigurno. Tu imamo i grupu volontera, ni njih desetak, među njih mogu da svrstam i sebe. Radili smo naporno mesec dana i uspeli smo da pripremimo terene, da sa Teniskim savezom Srbije organizujemo sve što treba, sa ljudima iz opštine i sa malobrojnim sponzorima. Ove godine praktično imamo samo jednog sponzora. Nije preterano reći, ali ovo je ono što gledamo na televiziji, jer iza ovih mečeva postoji mnogo toga što je zahtev, profesionalni zahtev, da bi ove takmičarke, teniserke mogle da igraju, jer njih ne interesuje da li mi znamo ili ne znamo, da li možemo ili ne možemo. One su došle ovde po bodove, one su profesionalke i žele da u normalnim profesionalnim uslovima igraju. Jeste, ITF ima svoja pravila od kojih ne odstupa i njih ne zanima da li smo mi u mogućnosti da obezbedimo to i to. Ako nismo u mogućnosti, onda nema turnira. Međutim, vi znate kako mi radimo, potrudimo se i tamo gde su potrebne pare, određena sredstva, mi to nadoknadimo praktično bez nekih sredstava. Smo uspeli da pripremimo da krene turnir, a gro sredstava koje utrošimo na turniru odlazi na nagradni fond, koji je 10.000 dolara i to podele takmičarke koje uđu u glavni turnir. 17 država, predstavnici 17 država su ovde. Malo je ko uspeo da tako nešto uradi i okupi toliko mladog sveta iz različitih zemalja. Pa jest, evo ovako, imamo ove godine iz 17 zemalja takmičarke. U kvalifikacijama ih je bilo iz 11 zemalja i u glavnom turniru još 6, 17. U kvalifikacijama smo imali 38 takmičarki, njih 8 je ušlo u glavni turnir, a glavni turnir je na žrebu od 32, praktično njih 32 se bore za prvo mesto na ovom turniru. Danas smo počeli glavni turnir, odigrali smo 6 single mečeva i 5 double mečeva, jer na ovakvim turnirima se pored single igra i double mečeva. Pa imamo u organizaciji, u obavezi smo da organizujemo i singl i dub i da obezbedimo nagrade, hvala Bogu, i za singl i za dub. Nagradni fond, to je takođe obaveza, je 10.000 dolara. Pa tu je opština gro sredstava dala, da ne kažem skoro sve. Teniski savez Srbije je dao 5.000 dolara i lopte za ovaj turnir. Znači, opština 5.000, međutim, i treba dodatne sredstva za, evo vidite kako izgledaju teniski tereni i šta sve treba da se uradi da bi moglo da se organizuje ovako jedno takmičenje. Imamo sudije, njih šestoro, koji vuku negde oko 3.000 dolara i sve ovo ostalo smo mi uspeli da uradimo sa 100-150.000 dinara. Ovo nije samo evropska, ja bih rekao da je ovo svjetska manifestacija. Pa jeste, imamo takmičarku iz Argentine, iz Kanade, to su najudaljenije zemlje iz koje su došli takmičarke. Argentina, Kanada, Španija, Italija, Francuska, Belgija, Holandija, Španija, Srbija, Makedonija, Bugarska, Rumunija, tu nama bližnje Slovenija,